Članovi Saveta za mlade zadovoljni su radom u prvoj godini od formiranja, međutim, lokalni akcioni plan za mlade neće biti donet do kraja godine kao što je bilo najavljivano, te će njegova izrada biti prioritet u narednom periodu. Glavni cilj lokalnog akcionog plana je transparentnije trošenje sredstava iz budžeta koje su namenjene mladima i raspisivanje konkursa, znači tačno onako kako to mladi žele, odnosno tačno onako koje su njihove potrebe, a sve te informacije mi dobijamo iz lokalnog akcionog plana. Najavljivano je da lokalni akcioni plan bude donesen do kraja godine, međutim to nije realno da se očekuje sada, znači najrealnije bi bilo tamo negde januara, februara da se donese taj lokalni akcioni plan. Savet će podneti inicijativu za promenu odluke o mladima i poboljšanje klime za zapošljavanje mladih. Ono što je najbitnije, naši planovi u nekih narednih par meseci, nadamo se do kraja godine, su dopuna i izmena te odluke o mladima, obzirom da smo primili puno primjedbi na netransparentnost rada komisije i možda neko bodovanje koje nije bilo u skladu sa nekim moralnim vrednostima. Zaista smo imali nekih puno primjedbi što se toga tiče. Planiramo da to otklonim u narednom periodu dopunom i izmenom odluke i da se bavimo temom koja je najaktuelnija i najvažnija našim mladim sugrađanima, a to je nezaposlenost, to je zapošljavanje. U Savetu za mlade nisu zadovoljni prošlogodišnjim budžetom. Sredstva su bila blizu 5 miliona za različite aktivnosti, to nije sve uglavnom išlo na projekte, već i za potrebe rada Kancelarije za mlade. Imamo iskustvo da gradovi slični nama, kao Novi Sad, Kragujevac, na kraju krajeva i Beograd, imaju mnogo veće budžete koje se tiču za finansiranje mladih. Što se tiče budžeta za 2014. godinu, on je sada trenutno pod znakom pitanja, s obzirom da je godina štednje. Za godinu dana Savet je održao 10 sednica. Sarađivalo se sa Gradskim većem, Upravom za obrazovanje, Kancelarijom za mlade i nevladinim sektorom. Održane su brojne tribine i savjetovanja, a od 29 projekata koliko su ih omladinske organizacije podnele, odobrena su sredstva za 14.